Neki od tih poslanika su bili zvezde realitija, gospodin Rističević je bio ugledan učesnik Farme ili ne znam čega, parova, teško baš parova. Reality program je. Ali u svakom od tih realitija, pa ne znam gde bi našao para, kako god. Hoću da kažem, ta reality, navijačka, huliganska atmosfera je sa ulica preneta bila u Skupštinu. I to jeste strašno. A smo mi tamo, završavamo i poentiramo, morali da svedočimo. Pomalo kao oni rani hrišćani, ja sam to tako shvatio, ono, lavovima. Ne bi nas baš pojeli, rastrgli, ali jeste to nekad delovalo tako. Dakle, mi smo trebali da svedočimo i da građani kažu, jedan deo je govorio šta će li tamo da smo tretiraju. A jedan deo ljudi, i to onih za čija se srca trebate boriti, bi rekao, pa vidiš ti ljudi tamo, i ja sam, dobio sam mnogo takvih komentara, kao, pa dobro, ti si bio tamo, borio si se, govorio si svoje mišljenje, dopre to do ljudi. Nije to, naravno, kako bismo mi hteli i kako bismo volili, dobijem 20 minuta pa pričam, a se i to dešava. Dakle, oni su se odrekli nečega što smo imali, prostora i vremena, da bismo šta? Da bismo u šatorom, ispred, u Pionirskom parku, ispred zgrade predsednika, svađali se sa odsutnim Vučićem. I to je po meni bilo greška i mislim da je tu opozicija propustila priliku. Ali što se tiče izbora, nije bilo šanse.